Dobro večer, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Komentar, moje ime je Tina Milanović i ovu emisiju ćemo posvetiti protestima koji se trenutno dešavaju u većini gradova u Srbiji, evo već su ušli u 10. dan i moj gost večeras, gospodin Miroslav Parović, predsjednik Narodnog slobodarskog pokreta. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našao. Evo odmah da krenemo od posljednjeg obraćanja budućeg predsjednika Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, gde je rekao da je suština, dakle, ovih protesta da bivši režim napravi atmosferu, da se sve ruši, da se prosto delegitimišu sve institucije i da se jednom reči sruši Srbija takva kakva je i da se uvede potpuno novi princip da se sve rešava na ulici. Pa to je nešto što sam ja u čitavoj izbornoj kampanji svojoj pričao. Dakle, od prvog dana kada sam predao svoju kandidaturu na ovim izborima, ja sam rekao da je negde meni ključni cilj ili jedan od najvažnijih ciljeva kome sam ja negde podredio čak i izborni rezultat. A ja sam ove izbore završio kao poslednja plasirani, čisto da je to posjetim... Poslednje plasiran je jedini čestitao. Jeste. Ali sam ja od samog premijer. Početka, ja sam od samog početka nastupio sa pretpostavkom da će se ovo upravo dešavati. Zato što je već očigledno da je jednoj strukturi i političara, ali pre svega oni koji stoji iza njih, to je NATO struktura koja pravi haos na Balkanu već duži niz decenija unazad, dakle da ona nije predvidela da će se u Srbiji stvari rešavati na izborima onako kako bi trebalo i onako kako bi u jednoj demokratskoj i normalno uređenoj zemlji trebalo da bude, nego su odlučili da politiku izmeste na ulice i da onda ulična pravda, a vi znate da na ulici vlada rulja, nikada na ulici ne može da vlada pravda i normalno stanje, jer da je tako onda nam država ne bi trebala, onda bismo se takmičili u tome ko će da izvede veći broj ljudi na ulici, da se pobijemo svaki put oko bilo koje odluke i da onda onaj ko pobedi nastavlja da vodi. E, upravo to su oni primenili kao model, da kažu, dobro, izbori sad uopšte nisu važni. A prvi put kad su pokazali da izbori nisu važni, to je bilo u Makedoniji pre 2 godine. Rekli su, to što je Grujevski izabrani premijer, opšte nije važno, mi ćemo da uspostavimo pravilo ulice u Makedoniji pre 2 godine, pa ćemo mi preko ulice, kad kažem mi, mislim na ove NATO pakte Amerikance, mi ćemo onda da Makedoniju svedemo na meru na koje nam odgovara. Isto to sada radi Srbija. To je preslikan model, znači. Apsolutno preslikan model. Dakle, ne samo od tada, nego znači oni već duži niz godina i decenija unazad na taj sličan način funkcionišu. I pogotovo, a mi u Srbiji možemo da pratimo jedan niz od 91. novamo, u svakom prelomnom momentu, dakle, kada se dešavaju globalna gibanja, kada se dešavaju globalne promjene u svetu, uspostavljanje novih odnosa među državama i narodima u svetu, tada se u Srbiji dešava i generiše unutrašnji problem. 1941. godine, 27. marta, isto su tada neki mladi ljudi izveli 27-martovski puč, smenili kneza Pavla, doveli pučističku tada vojnu vladu, 10 dana kasnije smo bili surovo kažnjeni od strane, odnosno surovo napadnuti od nacističke Nemačke, ali ajde, to ne bi bio problem, nego je to bio inicijator građanskog rata tada. 1991. godine, što nam je bliži moment, u predvorje raspada Jugoslavije. U predvorje pripremanja raznoraznih bandi, što na Kosovu, što u Hrvatskoj, što muslimana u Bosni, da napadnu Srbe kao narod. Mi smo imali demonstracije u Beogradu. Nismo imali demonstracije u Ljubljani, Zagrebu ili bilo kom drugom gradu. Imali smo demonstracije u Beogradu. Ne zaboravite taj 9. mart koji je drastično doprineo smanjenju odbrambene moći srpskog naroda tada. Ovo vam se sada isto dešava. Dakle, u momentu kada se očigledno vrši prekompozicija pre svega Evrope, kada se menja model evropskog ustrojstva, kada se američki faktor, taj anglosaksonski faktor, atlantistički faktor lagano potiskuje pod pritiskom Rusije i pod pritiskom kopnenih zapadnoevropskih sila, Francuske i Nemačke. Vi sad imate da se Srbiji, odnosno regionu celog Balkana, pravi jedna ozbiljna destabilizacija i da se pokušava narušiti osnovna državna nit. A osnovna državna nit je da imate izbore na kojima birate vlast i da onda ta vlast može da funkcioniše u punom obimu i kapacitetu. Mi smo imali izbore. Da li su izbori bili održani u idealnim uslovima? Nisu. U Srbiji se izbori od 91. na ovamo ne održavaju u idealnim uslovima. Ali nemojte mi reći da su ovo bili izbori u najgorim mogućim uslovima do sada, jer nisu. Znači, ovo su bili relativno korektni izbori. O tome vam svedoči da vi sa izbornih mesta, 8.500 ili skoro 9.000 izbornih mesta imate u Srbiji, niste imali puno primedbi. Sve partije, moja partija, sve druge partije su imale kontrolore. Ti kontrolori, desetine i desetine hiljada njih su potpisali zapisnike i time rekli, na našem izbornom mestu je bilo sve kako treba.
sada imamo, dakle, posle svega da neko kaže, e, rušimo izborni proces na ulici, iako nemamo validne dokaze zbog čega bismo to radili. I kako sad objasniti građanima kad je premijer Aleksandar Vučić, budući predsjednik Srbije, apsolutno pobedio na ovim izborima, dakle, razlika je i više nego jasna, kako im objasniti sam ovaj haos? Ali da li neko više priča o tome? Znači, vi shvatate da su ovde relativizovani izbori i da je sada potpuno svejedno da li Vučić ima 55%, a ja 0,4%. Možda meni to odgovara i verovatno ovima koji imaju 1-2% odgovara ovakvo stanje. Ja da sam neodgovoran prema državi, ja bi ovo pozdravio. Ali sam ja odgovoran prema narodu i državi, nam ovo ne treba. Ja vam kažem, meni sada sa 0,4% idealno odgovara da kažem da su izbori bili nefer. I da kažem, evo, i ja sam pokraden, evo i ja pozivam ljude na ulici i time se utapate u masu i dobijate kao neki navodni legitimitet. Ali to nije normalno iz državnog razloga, ljudi. Nama treba stabilna država. Nama ne treba revolucija na ulici. Mi više to ne možemo da podnesemo kao narod. Hajde vi, ja ne spadam u taj prosek i po godinama i po obrazovanju i po svemu, ali prosek godina u Srbiji je 43. Narod koji ima 43 godine prosečnu životnu dob ne može da preživi revoluciju. To je nemoguće. To fizika govori. To društvene nauke govore. Mi možemo jedino, i ja pretendujem na to, ja o tome pričam sve vreme i u kampanji i posle izbora, mi jedino možemo novim društvenim dogovorom nešto da promenimo. E šta sad znači praktično taj novi društveni dogovor? To znači da mi moramo konačno da razgraničimo ko su ovde društveno odgovorni i politički odgovorni ljudi, a ko je jedna rulja koja je spremna na sve. Evo ja ću vam sada, možda ću navesti grub primer, ali verujte mi da uslikava u velikoj meri situaciju u kojoj se mi danas nalazimo. Vi imate da pojedini politički lideri čak izvode i maloletnu decu iz srednje škole na ove proteste. Imate situaciju u Čačku sa Boškom Obradovićem. Imate i u Čačku taj slučaj, imate i u Beogradu taj slučaj. Dakle, vi imate da izvode maloletnu decu iz srednjih škola. Dakle, bez prava glasa, bez realne mogućnosti da samostalno valjano razmišljaju. Vi izvodite tu decu na ulice. Pa to vam isto rade teroristi islamske države. Dakle, decu guraju ispred sebe. To su isto Šiptari na Kosovu radili 80. godina. Dakle, gurali su maloletnu decu ispred sebe, a iza pravili haos. Pa ljudi, nije to rešenje. Znate, mi možemo sad da kažemo, kada pogledamo zahteve koji su tamo opet volševno se pojavili, niti znamo ko piše zahteve, niti ko organizuje proteste, niti sa kime možemo da pregovaramo. Evo sada da se odlučimo svi mi da sednemo za pregovarački sto. Sa kime sedamo da pričamo o uslovima koji su postavljeni? Sa kime? Ko je organizator protesta? Ko je taj lik koji kada, evo, ako ispunimo njihove zahteve, svi mi zajedno. Javila se neka informacija u medijima da je gospodin Bojan Pajtić pisao zahteve. Jeste, pa nema šta u medijima. Čovjek je pisao na svom Twitter nalogu i onda su oni sutradan to usvojili. Ali evo, formalno pravno, jer vi shvatate da njihov zahtev, ajde da raspustimo celu državu i da napravimo novu. Bukvalno prevedeno to oni kažu. I naravno, obzirom da je kriza u društvu koja traje već decenijama unazad, da će veliki broj ljudi da kaže, pa jeste, ovo ne valja. Znate, mislim, ne možemo mi da ignorišemo stvarnost, pa mi smo država u problemima. Ali nismo država u problemima samo zbog nas, evo sad, trenutno, koje se politikom bavimo. Pa mi smo ovde u problemima već 25 godina unazad. Imamo niz nasleđenih stvari. Ako pričamo o uništenoj privredi, pa nemojte mi reći da je samo posljednjih 5 godina privreda uništavana. Nemojte mi to reći. Znači, privreda se ovde uništava od 1991. godine. Intenzivno od 5. oktobra 2000. godine do neke 2010. ili 11. godine. Intenzivno. To su samo nasleđeni problemi. Sve privatizacije su vršene tada. I mi sada imamo da ljudi čije su firme uništene 2004. godine, oni danas izlaze u proteste i traže u ovom momentu zadovoljenje svojih možda opravdanih zahteva. Ali ja vam kažem da je celokupni model kako je napravljen, pokrenuta je jedna lavina, veštački izazvana postizborna kriza. Najgore su postizborne krize. To je najgore po definiciji politikologije su najgore postizborne krize. Jer je to period kada je stara vlast prestala da postoji, a nova se još nije uspostavila. Dakle, to vam je period koji je najturbulentniji, najproblematičniji sam po sebi, po definiciji takav. E sada, isti ti, a kad kažem isti ti, NATO pakt plus Soroševe nevladine organizacije plus udeo crnogorske i šiptarske mafije koje ovdje ima svoje pipke. Oni organizuju ove proteste. Ovi političari koji se tu pojavljuju, oni su samo podizvođači radova. I Boško Obradović, i Janković, i Jeremić, i Radulović, svi oni zajedno. Interesantno je da gospodina Preletačevića nema na... Pa on je poslužio kao neko ko je bio za mobilisanje mladih ljudi koji su van politike, koji se nisu bavili uopšte društvenim aktivnostima, onda su ih na ideji sprdnje sa državom mobilisali prvo,
Pa je to izgledalo zanimljivo u početku. Jeste. A sada su svi ti ljudi preliveni na ulici. I kao što vidite, čak je i taj momak Luka Maksimović prvi dan protesta rekao da ne treba da izlaze. Je li tako? Da smatra da mogu da budu mladi ljudi. Da, on je smirivao da situaciju. Jeste, ali su ga njegovi odmah ispljuvali. Uh-huh. I onda on promenio stav i sada podržava protest. Zašto? Zato što je izgenerisana takva energija koja ne dozvoljava zdrav razum, koja svaki poziv, evo ja znam kako ja prolazim, znači svaki poziv na dogovor umesto ulice se doživljava kao direktna podrška Aleksandru Vučiću. Pa čekajte, jer samo Aleksandru Vučiću u ovoj zemlji potrebno da se ne bijemo na ulicama. Pa možda bi njemu to i odgovaralo, pa on je dobio 2 miliona glasova. Verovato da i Vučić može da izvede 100.000 ljudi na ulicu koji mogu da se biju. Pretpostavljam da može. A nama to treba. Je nama treba obračun na ulicama ili nam treba normalan dogovor? Da li bi taj društveni dogovor mogao da umiri ljude koji protestuju? Ja sam siguran da da. Ja sam siguran da bi pre svega demaskirao one koji ne žele dogovor. Jer ovde je jako važno da široka javnost vidi ko je za normalnu Srbiju, ko je za normalne dogovore, dakle i ko je za ideju da evolucijom pređemo na bolji sistem, a ko je za revoluciju. Onda ćemo se tu izvagati. Pa onda neodgovorne ljude možemo da na lakši način skrajnemo iz javnosti. Pa na kakav je on je najagresivnije, onda država mora da odreaguje i da napravi sa njima ono što bi radila svaka pristojna zemlja. Druže, jesi li ti čovek koji poštuje zakone i ustav ove zemlje ili nisi? Ako nisi, zna se šta takvima sleduje. Ali hajde da napravimo pre toga pokušaj da se dogovorimo. Jer je očigledno to potrebno. Davno se nije postigao dogovor o ovom narodu. Hajde da probamo jednom. Ili se ispostavlja tačnim da ovde neko ne dozvoljava bilo šta normalno. I da je ovde jedini scenarij koji se za Srbiju predviđa jesu građanski sukobi. Ja sam protiv toga. Ja sam protiv toga zbog svoje bre male dvoje dece. Ema dvoje dece male, mlađe od 2 godine koje spavaju u kući, kojima najmanje u životu treba da im se rulja bije na ulici. Pa to će im upropastiti i onako im je budućnost nije izvesta. Pa zamislite šta ih čeka ako se još budemo pobijeli na ulici. Pa nemojte misliti, kako da vam kažem, nemojte misliti da smo svi mi drugi budale. Nisam ni ja budala. Niko od nas ovde nije budala. Svi od nas imamo i svoja razmišljanja, i svoje ambicije, i svoje planove, i kratkoročne, i dugoročne. Ali valjda se moramo ponašati odgovorno. Da bismo imali zemlju, da bismo imali kasnije čime da rukovodimo, da bismo kada Vučić bude izgubio na nekim izborima narednim, imali čime da upravljamo, pa moramo valjda sada svi zajedno da ovu zemlju sačuvamo. Valjda postoje stvari koje se ne rade. Znači, prva i osnovna stvar, ne rušiš zemlju kojom pretenduješ nekada da upravljaš. Pa ne može ovde da bude, jer ovde se svi tako ponašaju, nemaju politiku, nemaju ideju, nemaju ideologiju. Da, mi nismo čuli program u toku kampanje. Ma kakav program? Jedino sam ja iznosio program i govorio, ljudi, nije normalno da imamo jedinu temu Vučića. Pa ne možemo samo da se bavimo i da se opoziciona scena svela na to ko će da bude vulgarniji u uvredi Vučića. Pa smo onda dobili Vučiću pederu, pa ni to nije bilo dovoljno da si dobio Preletačevića. Pa čekaj, ako si pristojan čovek i normalan, pa valjda se ne baviš na taj način politikom. Pa da izađeš narodu i kažeš, vidi ljudi, ja se zalažem za to, to, to i to. Aktuelni režim se zalaže za to, to, to i to. Tu su nam razlike. Zbog tih razlika smatram da biste trebali da glasate za mene. Ne, Saša Janković je otvoreno rekao, to se sećate da se samo isključio i protiv Vučića, da je to jedini cilj, da ne postoji neki program. Ne, samo to. Radulović imao kampanju takvu. Znači, bukvalno je bila, ovo je referendum za i protiv Vučića, glasajte za bilo koga, samo protiv Vučića. Boško Obradović je tako nastupao, Jeremić je tako nastupao, svi su tako nastupali. Cela logika je bila takva. Pa taj nesrećnik Luka Maksimović je bio uveden u izbore samo da bi pokušali da motivišu abstinente da izađu na izbore, da bi se podigla izlaznost, da bi to takođe bilo upereno protiv Vučića. Ja opet, da kažem, kao opozicionar razumem, naravno je da kada imate jednog kandidata vlade, da svi mi budemo protiv njega. Ali postoje, po mom dubokom uverenju, kvalitativne i suštinske razlike između nastupa takvih ljudi i, na primer, mog nastupa. Moj u ovom momentu nije prošao, zato što od te zaglušujuće buke niste mogli nigde se pojaviti. Vi gde god krenete, šta god kažete, što je normalno, ovi upiru prstom i kažu, ti si Vučićev. Pa ti možeš sve vreme da objašnjaš, ako si normalan čovek, da nisi Vučićev, nego da si svoj, da imaš ideju kako bi vodio ovu zemlju. A imali ste problem i što ste mu čestitali, tako, šta su vam rekli, posle napadali su vas? Pa kao da sam ne znam šta napravio. Jel vi možete da zamislite da se završe izbori, da jedan čovek dobije 55% glasova? Ovog naroda, ja znam stotine ljudi koji su za Vučića glasali. Poznajem ih lično.
poznajem i za mene, poznajem i za druge kandidate, ljude koji su glasali. Znači, da li postoji išta normalnije? Ako pretendujemo da budemo normalna zemlja, kada smo završili izbore, pogotovo kada su se oni završili mirno, kako su se ovi završili, bez tuče na biračkim mestima, bez ozbiljnih prigovora, bez ne znam ti nijakakve pompe. Znači, sve se završilo relativno pristojno taj dan u nedelju. Sa jedno dva incidenta, čini mi se, opozicije na biračkom mestu na Vračaru i Novi Sad. To su vam banalne stvari. Pa na svakim izborima se to dešava. Pa ljudi, 8.500 biračkih mesta imate. Pa na 8.500 dečijih rođendana se desi više incidenata nego na biralištima. Pa nemojmo da pričamo, pa to je normalna stvar, pa svugde se to dešava. Ali se u ukupnom zbiru je bilo to kako treba, da tako kažem. Kao što relativno, je bilo negde i kampanja. Relativno pristojno su se ti izbori završili. U izbornoj noći, šta ćete drugo raditi? Pogledali ste rezultate, jasni su trendovi, jasno je kako će se prebrajanje završiti. Izađete i kažete, čestitam prvo narodu na tome što je demokratski proces izbora završen mirno, a onda naravno da čestitam i čoveku koji je dobio većinsku volju naroda. Usvojili smo da je demokratski model 50% plus 1, čovek je dobio 55%, čestitam ti na tome i želim ti da ti Bog da snage da ovaj narod vodiš u normalnom pravcu. Da su se svi nadali nekom drugom krugu. Šta bi drugačije, ali ja vas pitam, šta bi pristojan čovek drugo rekao nego to? Pa kad neko ide na ispit da polaže kao student, pa kažemo ti Bog da sreće da položiš. Pa šta ću kažem čoveku koji treba da predvodi i vas i moju decu i celu državu na narednih 5 godina, pa da mu kažem želim ti sve najgore, pa samim tim želim sve najgore u ovoj zemlji. Pa i Boris Tadić je čak, da, ako se sećate, priznao poraz kada je gospodin Tomislav Nikolić dobio ovaj izbor. Kvalitativna razlika. Ja vama naprednjacima, odnosno naprednjacima, mogu da zamerim milion stvari. Najviše zameram taj kontinuitet sa tim kadrovima DOS-a. Upravo su oni ovo i napravili. Dakle, taj kontinuitet sa kadrovima DOS-a je upravo i napravio ovu ulicu, jer oni bez ulice ne znaju drugačije da funkcionišu. Evo uzmite Jankovića, pa on je bio neko koji je s 5 godina vaše, odnosno naprednjačke vlasti, on je bio ombudsman u državi. Dakle, nije mu falila dlaka s glave, pete godine shvatio da je ovde diktatura. 100 ljudi koji su mu potpisali proglas, od tih 100 ljudi 95% su bili na raznoraznim državnim projektima. Dakle, ja sam istupao protiv toga stalno. Mislim, druže, jesi izgubio na izborima, jesi. Čekaj priliku kada ćeš da pobediš, pa će onda tvoje vreme. Znači, ja to zameram najviše naprednoj stranci, taj kontinuitet s 5. oktobrom. To mene užasava kada vidim neke ljude, Zoranu Mihajlović, Jelenu Trivan i takve. Znači, meni se stvarno diže kosa na glavi. Međutim, ono što se naprednjacima mora priznati kao jedna pozitivna stvar. Bre, 2012. su došli na izborima na vlast. Pobedili su Tadića i došli na vlast tada. Znači, na demokratskim izborima bez problema pobedili na kraju i došli. Ovi su došli na vlast pučom, ovi su došli na vlast heklerima u rukama, spalili skupštinu 2000. godine. To vam je kvalitativna razlika. Kapa dole, znači, demokratija, dođeš izborima na vlast. Ja mogu mnogi sada... nisu odgovarali za svoje afere kao i Saša Janković, kad već pominjemo njega. Pa to je problem, ali to je problem vlasti od 2012. do danas. Ja pretendujem, evo, u mom predlogu novog društvenog dogovora, podrazumeva se da konačno moramo da napravimo razliku biznismena i privrednika od kriminalaca koji se kriju iza toga da su biznismeni. Političara od onih koji su kriminalci, a kriju se iza toga da su političari. Mi moramo konačno napraviti jednu vrstu separacije i da kažemo, ljudi, ovo je normalan deo, ovo su barabe. Jer ne budemo ni to uradili, a to je sad već društvena norma. Naravno da su naprednjaci, pa i Vučić sada kao pobednik na ovim izborima i kao budući predsjednik Srbije, odnosno sadašnji predsjednik Srbije već, na njemu je najveća odgovornost to da uradi. Ne bude li to napravio, pa on će ovu sliku na ulici imati stalno. Znate, jer je ova slika je prilika države u kojoj mi danas živimo. Pa ti ljudi su potpomognuti sistemom, ti ljudi su potpomognuti od ljudi koji su iz sistema i koji im daju logistiku. Pa pola ti koji su na ulicama su na nekim državnim jaslama. Pola, možda i jače od toga. Pa većina tih studentskih lidera su oni koji su dobili raznorazne povlastice i na svojim studijama. To nam je problematika. Znači, mi moramo da znamo da odakle nam duva, odakle nam je problem. Ajde konačno, znači, većina smo u ovom narodu, većina je normalni. Većina je pristojnih, većina je ljudi koji ne žele haos. Ajde to da konačno konstatujemo. To je demokratija. Poslednjih dana se često govori o vanrednim parlamentarnim izborima, a vi ste mi rekli prije emisije da Aleksandar Vučić ne bi trebalo da pristane na njihove, da je to vaš stav prosto. Aleksandar Vučić ne bi smeo da pristane ni na jednu stvar koju ulica diktira. Ne zbog toga što su ti zahtevi loši. Jedan deo tih zahteva bi ja sutra potpisao, pa mislite da ja ne bi smenio rukovodstvo RTV-a i RTS-a?
Pa znate koliko sam ja puta bio na RTS-u u posljednjih godinu dana? Nula puta. Samo jednom u obaveznom terminu kao predsjednički kandidat. Znači, ni jedno. E sada, evo ja gledam sada, u izborima ste imali kod Olivere Kovačević gostovanje, evo na primjer Boška Obradovića, koji traži smenu rukovodstva RTS-a i juče ste imali njegovo gostovanje na Upiti. A svi oni govore o medijskoj blokadi. A svi govore o medijskoj... kako nisu zastupljeni. Ja nisam bio ni u jednoj debatnoj emisiji u toku izborne kampanje. Da li ja mogu da kažem da je mojih 0,4% uzrokovano time što nisam bio ni u jednoj emisiji na RTS-u? A nisam bio ni u jednoj. Jeste, da sam bio još u jednoj, možda bi imao 1%. A nisam bio ni u jednoj. Da li ja imam pritužbe na rad Bujoševića? Imam. Pa on vam je dosovski kadar. Pa ja sam bio maksimalno protiv njegovog izbora. Ali nisam izašao i izveo ljude na ulicu da to tražim. Zašto? Zato što bi time potpomogao urušavanju temelja ove zemlje. Ali da li kad ovo prođe, Bujošević treba dode? Treba. Treba, zato što takvi kadrovi ne trebaju ovoj zemlji. Zato što su oni pokazali od 2000. na ovamo. Dakle, ima opravdanih zahteva, ali se ne sme odgovoriti jezicima ucene, jer oni su te zahteve izneli tako što danima i danima blokiraju gradove u ovoj zemlji. Pa znate vi sad, kada neko ne može da prođe od 6 do 9 uveče centrom Beograda ili Novog Sada ili Niša, ili Kragujevca, gde god se održavaju protesti. Pa znate kome psuju majku ti vozači? Pa sigurno ne tima koji protestuju. Psuju majku državi opet. Ovde vam se ide sve vreme podrivanje države. I šta će se dogoditi? Evo već ušli su, kako što sam rekao, početku 10. dan, koliko bi to moglo da traje i šta bi moglo da se desi? Moglo da eskalira u neki veći sukob? U Makedoniji je trajalo dve godine destabilizacija političkih prilika. Dok god nije Grujevski sveden da izgubi izbor, odnosno u stvari on je pobedio na izborima, međutim nema dovoljno da sam sastavi vladu. Dve godine to trajalo. Pa setite se 96. i 97. godine. Trajalo je mesecima. Znači, postoji mogućnost da oni radikalizuju prosto. Kako postoji bi država trebala u tom trenutku? Dok god država ne bude odlučila, a onda možda će se desiti i protest nas drugih. Jer znate, nije ovde protest zbog demokratije. Čak ovde nije protest zbog socijalnih pitanja. Ovde je protest izgenerisan zbog geopolitičkog pitanja. Znači, vi sada imate da se u Srbiji stiču interesi nekoliko svjetskih centara moći. To je uvek tako na Balkanu bilo, ali sada su prvi put jedan deo tih centara je napravio dogovor oko Srbije. Pre svega Berlin i Moskva. To je više nego očigledno. I vi sada imate dogovor oko balkanskog pitanja Moskve i Berlina, koji insistiraju na stabilnosti prilika na Balkanu. Zašto? Zato što je to njihov zajednički interes, ekonomski, politički, bezbednost. Imate veliki interes Kine da ovuda ulazi na tržište zapadne Evrope sa svežim kapitalom, a jedino Kina danas ima kapital. Nijedna druga zemlja u svetu nema kapital. Nema pare koje može da investira, nijedna. Amerikanci štampaju dolar bez pokrića, pokrivaju ga napadima na druge države. Dakle, oni nemaju faktičko pokriće za svoje dolare. Jedino Kinezi imaju da izvade pare, da kažu evo vam pare na 100 i za stratešku investiciju Železare, RTB Bora, pruge od Soluna do Budimpešte itd. To je kineski sada nova spoljna politika koja podrazumeva ulazak u Evropu preko Balkana. Anglosaksonskom svetu, ovom delu, da kažem, atlantske politike, evroatlantske politike, NATO pakt u Americi i Britaniji pre svega, ne odgovara takvo stanje stvari. Oni pokreću ove demonstracije. Oni destabilizacijom Balkana sprečavaju dogovor Berlina i Moskve s jedne strane i Pekinga, odnosno Kine, da uđe s investicijama. Srpski nacionalni interes je da ovde sarađuju Nemačka i Rusija i da ovde Kinezi ulažu u strateške grane. Kinezi ne ulažu samo u Srbiju, Kinezi ulažu i u Republiku Srpsku. Sada donose novac za novu termoelektranu u Gacku. I RTB Bor. RTB Bor takođe. Dakle, imamo strateški važne dogovore. Anglosaksonskom svetu, NATO paktu, to ne odgovara. Kriminalcima s Kosova i iz Crne Gore to ne odgovara. Janković, Jeremić i Radulović su i takako umešani sve, dali su podršku svim ovim protestima, što oni znači da oni imaju takako veze s tim. Politička pokrivalica za to. A onda kao spontani protest. Pošto imate geopolitičke igre, ovo neće stati. Ili će stati kada bi sad vlada odlučila da pređe opet na anglosaksonsku stranu, protiv čega bismo onda mi drugi ustali. Pa nemojte mi reći da je srpski nacionalni interes da uđe u NATO pakt, ili da je srpski nacionalni interes da prizna Kosovo, ili da je srpski nacionalni interes da nemamo autoput koridor 10, da nam RTB Bor bude razoren, da možda vratimo, da ugasimo velike peći u Smederevskoj železari, ili
sve ono što imamo. Ili da ne dobimo naoružanje, ili da raskinemo energetski sporazum sa Rusijom, ili da uvedemo sankcije Rusiji. I tu imate suštinska dva pitanja. Dakle, da li je srpski nacionalni interes da imamo RTB Bor sa strateškim partnerom iz Kine, a jedino oni imaju pare. To vam, znači, možda kad bi postao još neko s parama, pa da kaže čovek, ajde da pregovaramo. Ne, jedino Kinezi imaju pare. Jedino Rusi imaju gas. S kime drugim da pregovaram nego sa njima? Jedino s Rusima možemo da napravimo dobar dogovor o naoružanju, pa sa njima ćemo da dogovorimo. Jedino je Kinezi imaju interes u pruga od Soluna do Budimpešte. Ali to je sve naš interes takođe. Srpski nacionalni interes je to. Sa druge strane, znate šta nam se nudi? Ako ne budete prihvatili da uđete u NATO pakt, da date Kosovo, da uvedete sankcije Rusiji, da prekinete pregovore sa Kinezima, ako ne budete se vratili u 100% protektorata NATO pakta, mi ćemo vam onda generisati ulične proteste. Pa ne može tako. Ne može tako. A šta hoće nevladine organizacije? One služe za podrivanje suvereniteta ove zemlje. Ne sve nevladine organizacije. Ove finansirane od Soroša i takvih fondova. Govorimo o ovima koje su u protestu sa toku. Znači, te nevladine organizacije su do sada dobile milione i milione evra sa zapada. Iz raznoraznih fondacija. Bez bilo kakvih, da tako kažem, pravdanja prema državi Srbiji. Dakle, oni se jedino pravdaju onima koji su im te pare dali. Jedna od njih, evo uzmimo Žene u crno, jednu od organizacija. Šta je njihova uloga od kad su nastale do danas? Da ubeđuju Srbe i svetsku javnost da smo mi kao narod počinili genocid nad muslimanima u predelu Podrinja. Je li tako? Time se samo bave. To im je jedina nadležnost od kada postoje i za to su do sada dobili milione i milione evra. E sada, ajde da uzmemo paradoks sadašnjih protesta. Te Žene u crnom protestuju na ovim skupovima na kojima se pušta marš na Drinu. Sada im odjednom ne smeta marš na Drinu. Iako tvrde 20 godina da smo mi na Drini počinili genocid. Hoćete mi vi reći da to nije, da tu je, ima spontanosti, da to njima odgovara? Ma ne, nego im je gazda rekao, bre, moraš tu da budeš. To ti je zadatak. Dobio si pare za to i moraš da napraviš destabilizaciju prilika u Srbiji. A da bi se prikazalo da je ceo narod za to, onda tu me moramo da stavimo u prvi red studente, jer su to naša deca. Ko može da udari na našu decu? Jel' tako? To vam je prvi ešalon. Izad stavimo Žene u crnom, raznorazne nevladine organizacije, pa jednu rusku zastavu, pa onda, pošto narod voli vojsku i policiju ove zemlje, onda tome pridodamo jedan sindikat policije i jedan sindikat vojske. Bez obzira koliko je tu ljudi u tom sindikatu, da li je to 10% ukupnog broja policajaca ili 5%, to niko ne zna, niti to koga interesuje na kraju krajeva. Vi kada napravite ikebanu u kojoj imate radnike IMT-a, studente, vojsku, policiju, Žene u crnom, omladinu, stare ljude, penzionere, one koji su za Đinđića, one koji su za Šešelja. Znači, vi ste napravili jednu ikebanu, jednu salatu. I oni to prikazuju, pa evo, ovo je narod. Sad, što taj narod nije postojao na izborima, što taj narod kao takav, suštinski, stvarno ne postoji. Oni ne reprezentuju nikoga. Međutim, oni svaki dan duvaju te proteste i lagano, šta, narod u Srbiji počinje o tome da priča. Da, i stalno to spontani protesti, a onda ni ono rušenje zida plača kako je sve počelo, je sve samo nije spontano. Kako može spontano svako ko zna šta je društvo i šta je sistem? Kako može sad neko da odjednom skupi 15.000 ljudi na jedno mesto, da oni znaju tačnu maršutu, da imaju bubnjare, da imaju koreografiju, da imaju one koji ih predvode, da imaju redare, da nemaju nijedan incident. Pa Bošari su ih predvodili, koliko se sećam. Pa to kažem, ali ko je spontano doveo do Bošare? Ko im je dao melodiju da sviraju? Ko im je dao kamion sa razglasom? Ko im je odredio maršute? Ko im je rekao da baš imaju te parole? Ko im je rekao da kada su prvi dan srušili zid plača, da sutra već trebaju da puste marš na Drinu? Pa neko to mora da organizuje. Pa nemojte mi reći, pa vi mislite da je moguće 10.000 Srba dovesti na jedno mesto bez organizacije? Pa mi nismo kao narod baš poznati po spontanosti, ako ćemo iskreno. Vi ste izjavili da lagano klizimo ka anarhiji, što da bude opasno. Pa šta je definicija anarhije? Imate legalne institucije zemlje, to vam je legalitet. Bez obzira koji predvodi, dakle, imate institucije, ministarstva, vojsku, policiju, to vam je država. Od porodilišta, obdaništa, do vojske i pogrebnog preduzeća, dakle, to vam je sve država, ako je sagledate. I imate sa druge strane ulicu koja kaže, sad ovo sve što imate u institucijama, to mi hoćemo da prebrišemo, mimo izbora, mimo svega drugoga, mimo jedne poznate procedure, sem logikom mase i rulje. Pa to vam je anarhija. To je definicija anarhije. Ali kažem vam, upakovana tako da bi svako mogao da je potpiše. Inicijalno. Šta oni hoće? Hoće besplatno zdravstvo, besplatno školstvo. Pa to svako hoće. Hoće
bolje uslove rada. Svi to hoćemo. Hoće, ne znam, pravednije izbore. I ja hoću. Hoće da smene Bujoševića, tek ja to hoću, pa ja bi ga prvi, verujte mi, mnogo gore bi prošao u mojim rukama nego u rukama tih demonstranata. Verujte mi. Sve ja to hoću isto. S tim što je velika razlika, što sam ja to hteo na izborima i pokušavao da proguram tu politiku i danas dani pokušavam, evo i u vašoj emisiji, da pretendujem, da kažem ljudi, naredni put glasajte za mene, ja vas neću uvesti u iskušenje ulice i tako dalje, nego ću ja dogovorno da radim. Zato što mislim da tako treba, da je to tako bolje. Da je diplomatija mnogo veća veština od logike rulje. Ja se s time kandidujem. Ja ne idem na ulicu sa ovakvim zahtevima. Ja bi na ulicu izašao u krajnjoj meri. Ali krajnja mera svakako nije zahtev Saša Jankovića koji je dobio 16% glasova. Svaka mu čast na tome. Ja ne ni podaštavam tih 16%. To je ogroman broj ljudi. To je legalno, legitimno dobiti 16% na izborima. Dakle, nije sa slučajima. Svaka čast. Gospodina Pajcića u Vojvodini koji je sa 5%. Ali to je 40%, ali to je 40% manje od prvoplasiranog. Ako smo demokratsko društvo, ljudi, 40% manje od prvoplasiranog znači da mi dobrano treba da se razmislimo, svi mi drugi, kako se desilo da jedan čovek u ovoj zemlji ima 55%. Nešto nije u redu ni sa nama. A kako komentarište toj priče, recimo da Srpska napredna stranka ubacuje, kako oni nazivaju to, huligane u proteste, ne bi li došlo do nekih incidenata? Zato što ih je bilo, zapravo bilo je par incidenata. Ajde da probamo da zamislimo ovakvu situaciju. Po teoriji verovatnoće, a to se matematički da izračunati, kada 10.000 ljudi svaki dan šeta centrom Beograda, hipotetički, da li u jednom danu nekom nešto može da se desi? Oklizne se, padne, neka pijena budala ga mu nešto uradi. Znači, verujte mi, ima pijeni budala i među ovim koji demonstriraju. Neki jedna. Nek smo svi mi drugi krezube pijene budale u ovoj zemlji, kao što oni tvrde. Nek kod njih ima samo jedan takav. Hipotetički. Njihov. I on napravi neki incident. Šta mislite, da li bi oni rekli da je napravio on incident ili bi optužili... Oni jedva čekaju incident. Oni će ga iscenirati. Oni već danima pokušavaju da isceniraju incident. Pa vi mislite da nije incident kada se pojavi onaj snimak iz Sjenice navodnog ubacivanja glasova? To sam htela da vas pitam, prokomentarišemo i tu čudnu situaciju u Sjenici. Pa gde ćete čudniju situaciju? Prvo u Sjenici, vrlo interesantno mesto. Drugo, ko normalan, ako je normalan, snima izvršenje krivičnog dela? Da li vi znate da je nameštanje izbora krivično delo za koje je zaprećena ozbiljna zakonska kazna? Nalik na obijanje banke. Da li vi znate nekog pljačkaša banke koji snima dok pljačka i kači na Facebook? Jel poznate? Pa taj je lud. Taj nije pljačkaš, taj je budala, pa taj je čovjek za ludnicu. E, vi ste dobili snimak na kome se vide ljudi koji ubacuju, koji sami snimaju kako ubacuju glasačke listiće u kutiju. I to se pojavljuje, to generiše nove nezadovoljstvo. Jer ovi to koji protestuju uzimaju kao neoboriv dokaz. Kada se dokaže posle dva dana da je to šala za vrzlama ili pak namerno podmetnuta stvar koja se sada podvodi pod šalu i zezanciju, to ne možemo da utvrdimo još uvek. Ali se nije desilo da je neko ubacivo glasove i stvarno da su ti glasovi dospeli u izborni proces. To je jedino evidentno, jer je snimano dan kasnije ili dva dana kasnije. E, šta to znači? To znači da oni generišu priče, da generišu incidente, generišu post festum razlog je zašto su prvi dan krenuli u protest. Ja ću vam navesti jednu istorijsku paralelu. Narod to može da nađe da pročita u istorijskim čitankama. Kada je se desila velika buržoaska francuska revolucija krajem 18. veka, vi ste imali čuveni pad Bastilje, to je bio najveći zatvor u Francuskoj. Cela priča koja je bila pokrenuta oko pada Bastilje je bila trač priča po Parizu kako je u Bastilji ogroman broj zarobljenika koji se svaki dan ubijaju. To je bila priča i na kraju je narod u strahu krenuo da oslobodi Bastilju i da oslobodi tu svoju braću i prijatelje koji su tamo zarobljeni. Kada su provalili u Bastilju, znate koliko su zarobljenika našli? 4. Jer uopšte Bastilja nije bila zatvor tog tipa. Ona je bila samo u pričama zato što je bila blizu Pariza dovoljno dobar cilj da može da bude iskorišćen kao povod za tadašnju revoluciju. Oni su oborili Bastilju, oborili francusku državu tada, a onda su ti koji su izvršili revoluciju pokrenuli masovni teror i egzekucije,
poznat slučaj u istoriji. Hiljade i hiljade kasnije ljudi je završilo na giljotini, upravo ti koji su izvršili revoluciju. A krenulo je sve tako što je izmišljena priča da je u Bastilji ogroman broj zarobljenika koji se ubije. E, to vam je model kako se stvari organizuju. Glasine, intrige, ali glasine i intrige imaju različitu težinu. Kada su ovako u mirnodopsko vreme, to onda trač partija. To onda u skafu ispijaju ljudi i pričaju okolo gluposti i zaborave čim ustanu iz kafića. Ali kada su ljudi na ulici, tada svaka intriga, svaki trač može da dovede do nesagledivih posledica. Ovde je prva cigla koja bude poletela... Se prosto sve uveličava, da. Ma ne preuveličava, može da pokrene stampedo efekat. Znači ovde ne daj Bože da se nađe neki manijak. A bilo je, setite se na Beer Festu pre par godina, onog manijaka koji izbao desetak ljudi tamo. Pričali, da. Zamislite samo da nekom padne na pamet to. Imate ljude, bolesnike koji nisu ni na jednoj strani, imate manijake koji... Zapravo treba samo razlog za haos. Samo razlog. Za haos, da. A da ne kažem još jednu stvar. Da li vi znate da smo mi ljudi izloženi bezbednostnim iskušenjima? Da li vi znate da našom državom prolaze stotine i stotine migranata sa Bliskog istoka, od kojih su verovatno neki teroristi? Da mi imamo u našoj neposrednoj okolini terorističke kampove. Oni su, čini mi se, viđeni na protestima, pa, da, to je... A zamislite sada da opet nekoj stranoj službi, bilo kojoj, evo šitarskoj mafiji, padne na pamet da kaže, pa ovo je idealno. Imamo 10.000 ljudi na gomili. Imamo 10.000 ljudi koji su potencijalne mete. Možemo da napravimo krvoproliće o sekundi. Da li vi znate da u većini zapadnoevropskih zemalja trenutno su zabranjena okupljanja ovog tipa? Baš zbog izazova terorizma. Zabranjena u demokratijama starim stotine i stotinama godina. U Francuskoj su zabranjene. Vanredno stanje tamo traje već 2 godine. Zamislite sada da neko bezbednosno proceni da bi mogao drastično da ugrozi političke i svake druge prilike u zemlji ukoliko bi izveo bezbednosni napad ili neki teroristički napad na kolonu protestanata koji se kreće. Zamislite koliko scenarija loših sada može da se desi. I zato ja kada pričam o novom društvenom dogovoru, to da, znači ljudi, to sam htjela spitati, sklonite se sa ulice. To je poruka. Hajde da se dogovorimo kao normalni ljudi. Hajde da se dogovorimo i o izbornim i o svim drugim uslovima koji trebaju da budu u budućnosti. Hajde da ne napravimo neki veći problem, da ne napravimo problem posle koga nema nazad. Sijaset loših scenarija može iz ovoga da se desi, ni jedan pozitivan. Verujte mi, iz protesta ovog tipa, kako su postavljeni, ništa pozitivno ne može da izađe. Ništa. A x negativnih stvari, x scenarija od kojih nekih izebe. Zamislite ludaka koji će nekog ubiti, zamislite teroriste koji mogu da se zamešaju. Može si jase stvari da bude. I ja rizikujem sada, znam da će posle ove emisije da kažu, evo bre šta ovaj ludak priča, radi za Vučića, sad zastrašuje narod da će doći teroristi. Jer vi shvatate dok smo došli. A umeđu vremenu dok se sve to dešava, mi smo imali ponovljene izbore, pa samo za kraj da pomenemo i to, evo, znači Zvezdara, opština Zvezdara, pa onda Zrenjanin, Vršac, Vrbas, Topola, Kraljevo, Pančevo i stvarno apsolutna pobjeda Aleksandra Vučića sa nekih 70, evo. A meni je čak tu manje značajno koliko je Vučić dobio na tim izborima. Prvo, ljudi su manje zainteresovani za ponovljene izbore, ali sama činjenica da su ponavljani izbori govori da je Republička izborna komisija dobijala žalbe sa terena i da su i moji i naprednjački i dverjanski koji god članovi RIK-a glasali da se na tim mestima ponavljaju izbori. Znači, neko je na tom izbornom mestu napravio problem, došlo je to do Republičke izborne komisije, Republička izborna komisija je izglasala i ponovili smo izbori. Jače i sigurnije. I mi sada imamo, dakle, da su došle 8.500 zapisnika, od toga je stotinak bilo sporno, svega stotinak, od kojih evo 10 je ponovljeno. Ponovljeni izbor. Te zapisnike su potpisivalo desetine hiljada ljudi koji su kontrolisali izbore. I svih stranaka. I ovi koji protestuju i nas koji ne protestuju. To je vrlo jasno onda situacija. Ali šta je jasno? Vi sad imate zahtev i dokazivanje opozicionog staža oboriti izbore na Republičkoj izbornoj komisiji. I ja sad trebam svom članu u Republičkoj izbornoj komisiji da kažem, druže, to što su i naši potpisali zapisnike, to što su i Dveri potpisale zapisnike, to što su i radikali i naprednjaci i svi drugi potpisali zapisnike, to što je desetine i desetine hiljade ljudi potvrdilo potpisom da su izbori bili regularni na njihovim mestima, to puj pike ne važi. Da pljunem u lice i svom čoveku i svim svojim ljudima i svim ljudima koji su bili na izbornim mestima i da kažem, ba vi ste budale, Boško Obradović je pametniji.
Evo, Boško Obradović je svojim očima vidio 8.500 mesta, pa on možda sme da pljuje svoje ljude koje je postavio. On možda ima taj luksuz, tu volju i želju. Pa ja nisam takav čovek. Pa niko normalan to ne bi uradio. Jesu izbori završili, jesu izborna pravila bila definisana? Jesmo mi svojom kandidaturom prihvatili izborna pravila? Jesmo. Pa kao kad ste uzeli kredit u banci, potpisali ste da prihvatate pravila igre koje banka postavila. Što ste ušli u banku? Što niste bojkotovali izbore? Što ste prihvatili ovakve uslove, a onda, kada se sve završilo, kada vam izbori ne odgovaraju, rezultati, onda ajde na ulicu, onda ajde rušenje države. Pa to ne može. Ne može. Nadamo se da će se sve završiti u najboljem redu, da neće baš tendari biti taj najgori. To zavisi i od nas. Znači, ovde konačno pristojan svet mora da izađe i da kaže, pošto se tiče svih nas, pošto se tiče bre naše dece, ne dam da mi neko naruši miran san deteta. Ne dam. Pogotovo kad znam da je to mamlaz i strani plaćenik. Tek onda ne dam. Hvala puno što ste bili gost emisije Komentar. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.